Naši dragi gosti u studiju su Uroš Simović, lekar u Gerontološkom centru Beograd i glavna medicinska sestra Ljubinka Cvetanović. Još jednom dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pričali smo da sada su takvi vremenski uslovi, da nekako najviše na ove vremenske uslove se žale naši najstariji sugrađani, a vi brinete o njima i to je vaš posao, pa ko će od vas dvoje prvo da krene sa tim šta je da predstavi Gerontološki centar Beograd? Pustiti reč. Pa ovako, doktore Vlada, ja sam malo ovako... Iskusniji, da. Iskusnija, ja ću početi. Gerontološki centar Beograd, u stvari Dom Bežanjska kosa, je počeo sa radom davno, 83. godine. Kapacitet korisnika je 600, s tim što imamo 200 korisnika koji smo smešteni u garsonjerama, koji su samostalni, oni sami brinu o sebi i tu imaju u domu psihosocijalnu podršku i imaju zdravstvenu službu, primarnu zdravstvenu zaštitu. Znači, smeštena je ambulanta gde radi lekar opšte prakse i medicinska sestra i oni mogu tu da obave preglede, da dobiju ordiniranu terapiju, da im se napišu recepti, uputi za specijalističke preglede, da se isti zakažu. I sve ostalo što je može naša ustanova da im pruži. Ko su vaši korisnici? Kako se zapravo postaju vaši korisnici? Da li neki uslovi treba da se ispune? Da li su to ljudi o kojima nema ko da brine, da bi to objasnili našim gledaocima? Pa ne samo to, ima prvo oni koji žele da dođu u dom i koji to vole, ali nama je uputni organ Centar za socijalni rad. Znači, prvo što treba da se uradi, onda se prijavi u Centru za socijalni rad, tamo se odradi predmet, sve što bude potrebno, onda se šalje našoj ustanovi. Oni, zavisi u kom domu žele da budu, da li ovde, imamo još tri doma u Beogradu, to je Voždovac i dva na Karaburmi, i onda se tamo upućuju i onda se dolaze kod nas na smeštaj. Prvo se radi ta prijemna procena i onda smeštaj. Evo da pitamo i doktora, vi ste mladi, koliko je vaše iskustvo i kako je vaše iskustvo u radu sa starijim pacijentima? Mogu reći da relativno skoro radim u Gerontološkom centru, ali zapravo volim taj poziv i kao što je sestra Buba rekla, to jeste primarna zdravstvena zaštita i primarni vid zdravstvene zaštite. Međutim, pored ovog dela koje je pomenula sestra, gde su korisnici samostalni, gde oni tehnički samo žive tu, postoji stacionarni deo koji je daleko kompleksniji u pogledu primarne zdravstvene zaštite, zato što pored dela gde su ljudi koji su samo oslabljeno pokretni, koji teže hodaju, postoje pacijenti sa brojnim komorbiditetima. To je neki vid stacionara na, mi ga zovemo B objekat, i pored toga postoji ista vrsta takvog stacionara za posebnu vrstu pacijenata koji su oboleli od jednog vida demencije. Tako da rad sa takvim korisnicima i pacijentima nimalo nije lak. Treba reći da je njihova kuća zapravo taj dom i svi njihovi problemi su i naši problemi, jer znate, kada ste u bolnici, kada se završi neka intervencija ili se obavi neki pregled, svi ti pacijenti idu kući. Međutim, kod nas nije tako, jer oni su upućeni na neki specijalistički pregled i vraćaju se kod nas. Ali vraćaju se sa svim komorbiditetima i svim bolestima koje imaju. Oni moraju svakodnevno da se prate, da se ode račun o njima i njihovi problemi su svakako i naši problemi. Jer ja ako ostavim za sutra neki problem koji moj pacijent ima, mene će dočekati, neće mogu kolegu. Tako da kompleksnost je velika. Ljudi nekad ne vide i zanemare naš rad, ali mislim da je izuzetno važno shvatiti koliko je kompleksa. Vi ste glavna medicinska sestra, kao što sam rekla na početku. Pretpostavljam da vam nije lako. Pa nije, da vam kažem, ja organizujem rad sa medicinske sestre i negovateljica. U ovom domu rade stručne medicinske sestre, edukovane negovateljice. Sve one koje rade u domu, što se negovateljica tiče, oni su prošli proces edukacije, tako da se upoznate sa rada sa starim licima. I samim tim je onda lakše u radu.
Što se tiče tih stacionarnih odelenja gde su prisutni zdravstveni radnici najvećem broju, znači to su odelenje gde se smeštaju teže pokretni i nepokretni pacijenti. Znači, oni su zavisni potpuno od tuđe nege pomoći. Da. To što se toga tiče je hranjanje, oblačenje, preslačenje, kupanje, znači sve zavisi od osoblja na odelenju. O njima brinu, u stvari to su u principu hronični pacijenti sa teškim kardiovaskularnim pulmološkim bolestima, onkološkim, što je rekao i doktor. Oni kada završaju bolničko lečenje, oni se otpuštaju kući. A s obzirom da je takvog pacijenta vrlo teško negovati u kućnim uslovima, rodbina tu ne može ni da se snađe i onda je njima najbolje rješenje da ga smeste u ustanovu ovakvog tipa, u gerontološki centar, znači u domove za stare. Da li to podrazumeva negu 24 sata? 24 časa, 7 dana u nedelji. Znači, non-stop su tu sestre negovateljice. A koliko vas ima zaposleni? Da li znate taj podatak? Pa, ja otprilike znam, u celom gerontološkom centru Beograd ima 82 medicinske sestre, 12 lekara i 12 fizioterapeuta. A negovateljica je nešto smanjen broj, bilo je tu oko 70, sad je možda nešto 50. A koliko korisnika vaših? Pa 600 korisnika imamo, 200 na tom smeštu gde je nezavisna kategorija, a 400 je smeštena tu i gde je zavisna kategorija, gde je njima potrebna nega i lečenje bukvalno 24 sata. A da li ima neki vremenski period kad oni, do kada mogu biti kod vas, kako to je regulisano? Oni mogu da budu do kraja života, znači oni su tu na trajnom smeštaju, mogu da odu kad god hoće, oni su slobodni građani, oni mogu da odlaze na banjska lečenja, mogu da odu kod rodbine, da budu odsutni po mesec dana, nikakav problem to nije. Znači, oni su kod nas, to je kao njihova druga kuća, znate, i zato je doktor rekao u bolnici, oni dok borave par dana i ako im nešto smeta, imaju neke probleme, oni to jednostavno ostaju, nije, jel i izaći će posle nekoliko dana, a u domu, znači, očekuju da svaku njihovu potrebu mi to zadovoljimo, bukvalno istog momenta. Da li je bilo svoje? Kažite, ste kada dobro? Ne, htio sam samo da kažem da je sestra potpuno u pravu, što se toga tiče, da bi malo prepomenute njihove potrebe moramo da zadovoljimo i moramo da usličimo jer to su naši korisnici svakako. Da li vas zovu, da li vas pitaju, da li se interesuju da budu, da dođu kod vas i ko su ljudi zapravo koji vas zovu? Oni obično kontaktiraju socijalnu službu, znate. Prvo se obrate socijalnim radnicima, onda ih uputi centru. Pa kad sve to završe, onda socijalne radnici smeštaju i razmeštaju u domu. Znači, to je, mi sarađujemo s njima, naravno, ali oni smeštaju. Jako je važno pacijenta, odnosno korisnika, pri smeštaju dobro proceniti da li je on za nezavisnu kategoriju. Kako se to procenjuje? To se radimo timski. Svakako je na tom, možemo kažem, na toj proceni prisutan socijalni radnik, psiholog i lekar. Dostavlja se sva potrebna dokumentacija i onda se upoređuje dokumentacija sa samim stanjem pacijenta i sa, ako je on došao samostalno na, kažemo, pregled, onda se obavlja anamnestički pregled sa njim i uvidi dokumentaciju, ako je došao u pratnji nekog od srodnika, također sa njima. I suština je da se adekvatno proceni za gde je taj korisnik, da li je da bude na nezavisnom odeljenju, da li on može samostalno da obavlja sve fiziološke potrebe, da se samostalno hrani, kreće, ili pak ima neki nedostatak koji mu ometa svakodnevni život, te onda mora biti smešten na stacionarnom odeljenju. Da li će biti na odeljenju otvorenijeg tipa ili nešto zatvorenije gde je veći nadzor, to se svakako procenjuje na osnovu trenutnog stanja, medicinske dokumentacije i sveukupnog zdravstvenog stanja. A da li se dešavalo da ste nekoga morali da odbijete, da prosto nije mogao da ispuni uslove da bude vaš korisnik? Pa, znate kako, postoje neka određena pravila koja moraju da se ispune da bi se došlo u dom. Svako ko ispunjava ta pravila nikada nije bio odbijen. Ona ko ne podleže tim pravilima, takvi slučajevi idu na dopunu dokumentacije, na ponovne preglede i na kraju se svakako primi. Da, naravno, pitaćemo vas, vi, kao što rekao, imate možda malo više tog radnog iskustva, pa šta je ono što je ostavilo kod vas posebno
u sećanju. Pretpostavljam da mnogi ljudi ti vas doživljavaju kao deo svoje porodice. Jeste, ja mogu da kažem zato što oni tu žive, u stvari mi živimo tu sa njima, oni se na neki način vežu za nas čak i više nego za svoje najrođenije. I kad mi budemo odsutni na neko vreme, znate, godišnji odmor ili tako, i onda kad se vratite i kad oni vama kažu, znate koliko ste vi nama nedostajali, ja ih pitam, pa šta je li bio problem, neki tu su, ne, kao mi imamo neku sigurnost veću. Tako da, kad ih rodbina odvede kući, jedva izdrže možda jedan dan, kaže, vratite nas, tamo nam je lepše. Jel se dešavalo da? Dešavalo se, i dan danas se dešava, naravno. Kaže, vratite nas, tamo nam je lepše. Ja sam imala skoro priliku da je, otec je preminuo, ali taj čovjek je došao da se zahvali i kaže, hvala svima, jer najljepšu godinu u životu moj otec je ovdje proživao s vama. I znate šta to vama znači, kad vam tako neko kaže, nije fraza, ali to vam daje toliko satisfakciju, lepo se osjećate, daje vam motivaciju da bolje i više radite i dalje i tako, to je velika stvar. I to je za ono ko nema iskustvo, to je, ta humanost je stvarno velika stvar raditi sa starim ljudima, ali gdje biste radili, mislim profesionalno, morate da volite svoj posao, jer ako ga volite, onda ga mnogo lakše radite i lepše se osjećate, naravno. Da li vaše mlađe koleginice traže neki savjet od vas da im pomognete, da ih uputite? Ja pokušavam u startu pri prijemu da im ispričam i sve ovo što sad govorim. Govorim i njima da je to, ako ne voli taj posao, moraju da se potrude, lakše će ga raditi i vidjet će šta to znači. To je stvarno velika stvar i lepo raditi sa starim ljudima. Doktori su uvek cenjeni, pretpostavljam da ste vi omiljeni doktor. Pa, to teško je to reći. Pogotovo što ste vjerovatno i najmlađi. Da li ste najmlađi? Postoji još jedan kolega koji je sličnog godišta kao i ja. Ne mogu da kažem, vole me pacijenti i jako su saradljivi. Međutim, moram da naglasim da spram godina i rastu težine tih bolesti, tih komorbiditeta i koliko god mislili da je jednostavno, zapravo nije jednostavno raditi sa takvim pacijentima. Oni nekada znaju da budu, možda da ne uvide na pravilan način svoje trenutno stanje zdravstveno. I to može dovesti do, kažemo, prevelikih želja. Laički govoreći, misle da su još uvijek mladi. A ne shvataju da su to neke godine kada je normalno da možda i otežano hodaju, da nisu više u onoj snazi kakvi su bili, da neke kognitivne funkcije su u opadanju i to je ono što njih zna da, kažemo, povredi. Ali uz razgovor može da se dopre do njih, da ne razumeju i shvate da je važno da žive u skladu sa svojim godinama. A da li upravo vaš posao je i to da dosta razgovarate sa vašim pacijentima? Naravno, naravno, svuda i uvek. Razgovaram, čujem, osluškujem, pokušavamo da rešavamo njihove probleme koliko je to moguće. Ja samo moram i da naglasim da je naš posao veoma težak, zahtevan i odgovoran, jer mi se bavimo njihovim životima, bukvalno. Jer koliko god je roditelj star, koliko godina da ima za njihovu decu, on nije star. Tako da tu moramo maksimum da damo sebe i da pokažemo da smo stvarno sve dali što smo mogli. I šta ste mi rekli, da su svi kapaciteti popunjeni? Svi, ko nas se čeka mesto uvek. Uvek se čeka mesto, to je... Koliko dugo može da se čeka? Pa sve zavisi, znate kako to ide. Kad neko ode, drugi dođe. Nažalost. Kažite mi, kakav bi bio vaš savjet za one koji, recimo, razmišljaju da, ajde da kažemo tako, svoju starost provede na takvim mjestu? Moj savjet je ovako, najljepše je biti u svom domu, da se ne lažemo, u svojoj kući. Onaj ko nema te uslove, dom je najbolja stvar posle toga. Jer svi se mi maksimalno trudimo, stvarno, timski se sve radi. Svi su uključeni u posao, da njima bude bolji kvalitet života u domu i da te svoje dane provedene u domu budu zadovoljni i da budu srećni. Jako je važno napomenuti da kompletan ceo kolektiv radi kao jedan tim. Ja kao lekar nemam kompletan uvid u svakog pacijenta u jednom trenutku, ali komunikaciji sa sestrama... Da li to znači da morate sve da znate o njima? Ne moram da znam, ali...
spontano i pasivno dosta toga saznam o njima i mogu reći da u ovom sada stadijumu zaista stvarno dosta znam o svojim pacijentima, o, recimo o svom odeljenju koje ja držim. Ali htio sam da kažem da je jako važan taj timski rad između lekara, sestara, negovateljica, jer najčešće i više su u kontaktu negovateljice. Ako oni nešto primete, onda oni prijave sestrama, a onda i ta informacija dođe do mene. Svaka promjena kod ležećih pacijenata, svaka njihova promjena stanja, skok temperature, bilo šta da se dešava, u vrlo kratkom periodu ta informacija dolazi do mene i možemo adekvatno da reagujemo. Također je važno pomenuti da i socijalna služba, i fizioterapeuti, i radna terapija, svi su uključeni zapravo u rad sa našim korisnicima i pacijentima i svi zajedno smo tu da njihovu starost učinimo lepšu. Tako je, moramo da apelujemo da, nažalost, postoji zloupotrebe, da ljudi koji, eto, kažete, kod vas se čeka i na red i da postoji i dosta i privatnih domova za stare, pa se dešavaju tako neke manje lepe stvari, da ne kažemo ružno, i onda to baca senku na sve druge, možda bitnije institucije. Kako biste to pokomentarisali? Jeste, nažalost, ali mi se stvarno trudimo da to se kod nas ne dešava. Ipak državni domovi ne mogu da se porede sa privatnim, mislim, to je moje mišljenje, možda nisam u pravu, ali što se tiče brige o korisniku, što se tiče zdravstvene službe, gerontološki centar Beograd mogu slobodno da kažem da ima tu najbolje organizovanu zdravstvenu službu. Što se tiče njih, i mi stvarno vodimo tu brigu maksimalno. Nigde nije idealno, znate, svuda se nešto dešava, ali mi se trudimo da to bude minimalno i da se uopšte ne dešava. Da, ali moramo A naši domovi su i najjeftiniji i dalje, bez obzira što je skoro bilo nekog poskupljenja. Mi dugi niz godina od 2015. do ove godine dom nije menjao cenu, tako da smo bili, ali bukvalno smeštaju, bili smo puni, plus je bilo na čekanju mnogo njih. E sad, polako iz privatnih domova, oni, pošto zaobilaze taj centar u privatnom domu, kad se smeste ne mora da bude posrednik centar, oni, ako je nešto hitno, hitan smešte, smeste ga u privatni dom i onda gledaju kad bude kod nas smeste da ga kod nas prepe. Znači i to se dešavalo to da se dešava, iz njih dođu kod vas. Absolutno. I to se dešava. Šta biste vi prokomentarisali evo za ovo još da dodamo za kraj? Pa slažem se sa sestrom Bubom da je zdravstvena zaštita stvarno na zavidnom nivou u gerontološkom centru Beograd. Ja sam nisam znao da se nisam zaposlio i generalno upoznao sa načinom rada i funkcionisanja same službe. Tu su svakodnevne, oni imaju svakodnevni pristup lekaru periodu radnog vremena, celodnevni nadzor od strane negovateljice medicinskih sestara. Tako nešto, pak mislim da u domovima koji nisu državni ne mogu dobiti u toj meri takav nadzor i takvu medicinsku negu. Tako je i sigurno. Ja bih samo mogla, htjela da pomenem da mi imamo veliku podršku naše uprave doma i našeg direktora i zato sve te stvari nekako lakše odrađujemo i to te probleme prevazilazimo. I ja bih da pozdravim moje drage korisnike gerontološkog centra Beograd, ako gledaju, mislim, oni su stvarno dragi. Da li gledaju oni sada? Mislim da gledaju, mislim da i one mene vole, ja njih naravno. Vi osjećate tu ljubav, da tako? Osjećam i ja zato što sam imala baki i deke do svojih nekih 30 godina života žive. Tako da sam jako vezana za njih i jako ih volim. Da. Ja vam se zahvaljujem puno što ste odvojili vreme da budete naši gosti, da predstavimo vaš centar, da kažemo našim starijim sugrađanima da uvek postoji rešenje, je li tako? Da, naravno, uvek se mora na neke stvari čekati, ali tu smo mi da brinemo o njima. Tako je.